Zdravo, ne vidimo. Ovoliko žena ne vidimo. Idemo, ubi svetlo. E pa može. Ajmo. Petre, napravit će ti gužvu bez veze. E pa Petre. Ajde ljudi. Nećemo dugo. Nećemo, da. E pa Petre, pre svega kako si? Pre svega da ti čestitamo. Hvala vam puno, hvala što ste došli. Kako sam, kako mogu da budem kad ono, kad sam dobio dva sina odjednom, plus ovaj treći, najstariji, prestočno. Saveka je sve prošlo, sada sam izdahnuo, sada sam ono, miran, srećan, čekam prijatelje, čekam najužu rodinu. Mi smo napravili neku veliku osnije, neku veliku kalabuku, ali eto, kažem najuža rodina, kumovi, bit će mali kolega kasnije, tako da je to stvarno jedno reče jako srećan. Kako je Ivana? Kako je prošao porođaj? Ivana je lavica. Ivana je super, jako je bila hrabra, jako sam ponosan na nju. Ti prvi momenti kada je ona dobila trudove, si bio sa njom ili... Ne, nije bilo trudova zato što je bilo zakazano, bio je carski rez. Jedina situacija, da kažem, malo nezgodno, neprijatno je bilo što se desilo pred vikend. A ja u poslu, onda moraš biti profesionalac, ali su neki ljudi imali na tome, on je recimo, odlučni, hvala mi.